Drama se nastavlja. Učesnica takmičenja Zvezde Granda Vanja Knežević diskvalifikovan iz spomenutog show programa, kako kaže, zbog Instagram storija koje je podelila pre nekoliko dana, a ticao se uvreda na račun Jelene Karleuše. Karleušin PR tim je brzo reagovao, ova tema je postala glavna u svim medijima. Sama Vanja ipak kaže da je srećna što je zauvek završila sa takmičenjem. Srećan sam što sam zauvek završila sa ovakvim vidom takmičenja i komentare su isključili. Sve nam je jasno i može da baci najveće laže na mene, ništa mi ne predstavlja, ali vređati narod koji me podržava, napisala je Vanja, zatim objavila sledeće. Već sam objasnila da apsolutno nema potrebe da me bilo ko žali, nema potrebe za ovakvim porukama i obraćanjima. Narod je sve već video, kasno je sada, vi ste već dovoljno rekli. Trebalo bi da uputite izvinjenje ljudima koji su me podržali, jer čemu potreba da napadate njih? I ne treba mi vaše sažaljenje u smislu želim ti svu sreću, zaista mi ne treba, poručila je diskvalifikovana takmičarka iz Banja Luke.